vino od Jagorčevine. E, danas sam bila vredna, opet sam bila u šumi. Ima puno, stvarno puno Jagorčevine. Nešto sam, pre neki dan što sam brala, stavila se osuši za čaj. A danas sam brala da napravim vino od Jagorčevine. Znači, napunite flašu, onako rastresito, cvetom od Jagorčevine i nalijete vino. Po receptu ide belo vino, ali ja volim da eksperimentišem. Pa sam ovde stavila roze, između ostalog, zato što ne volimo belo vino, volimo roze. A ovde, kako je lepo ovaj cvet, ovaj, pošto je ostalo malo rozea, dodali smo roze i crveno vino. To stoji dve nedelje na suncu. Ovo vino je za srčane bolesnike, jača srce, srčani mišić. I pije se po dva gutlja dnevno, a baš ko ima puno problema sa srcem, tri supene kašike dnevno. Znači, naberete cvet Jagorčevine, rastresite, napunite flašu, nalijete vino, dve nedelje na suncu i eto leka za srce, vino od Jagorčevine. Malo cveća sam ostavila, hoće ćerka da jede salatu. I list od Jagorčevine, super je čaj. I isto može za salatu, tako da sam joj ostavila malo za salatu, a malo ćemo da sušimo za čaj. Znači, Jagorčevina je super za sekret, za uopšte izbacivanje smeća iz organizma, za čišćenje bubrega. Dobra je, ma za sve je dobra, sad ne mogu se setim, blokirala sam. Ali ovaj, čisti krv, da, čisti krv. Tako da, mnogo je korisna, a ima je svuda po šumici. Brala sam i ljubičicu, nju ću, osušila sam deo, danas nešto nisam naletala na puno ljubičice, možda ovih dvana. Ljubičice se stavi u sirće, na primjer. I to je onda, kako vas boli glava, nervozni ste, utrljavate na bolno mesto. I za reumu i ljubičice isto za disajne puteve, super. Znači, osušite cvetić, čaj, a u stvari sve možete koristiti i koren, i list, i cvet. Znači, za čaj može sve. Može, ja sam htjela danas maslačak, ali nisam stigla. Maslačak je isto super, med od maslačka, od korena maslačka. A to ću drugi put da pravim. Eto, pozdrav!